integralne posne kiflice kakve se samo poželjeti mogu. Upotrebili smo 500 grama brašna i 400 grama raznih semenki. Po 100 grama semenki suncokreta, bundeve, susama i semenki lana. To je 400 grama ukupno na 500 grama brašna. Vidjet ćete, kiflice su izvanredne, skoro da se više osete semenke nego brašno. Ove krupnije semenke, suncokret i bundevu, ćemo da isitnimo. To su neslane semenke, tako da praktično ove kiflice imaju vrlo malo slankast, skoro neutralan ukus. Mogu se čak kombinovati i jesti sa medom, ako želite, ili s nekim džemom. Sadrže soli koliko sadrži i običan hleb. Evo, za početak sipamo 500 grama brašna. Brašno je belo, vi možete upotrebiti integralno ako želite. Jedan prašak za pecivo i na pola kilograma brašna ja stavljam jednu kašičicu soli. Kad se ta suva masa dobro izmeša, sipaju se semenke. Najprije one koje smo samleli, bundevu i suncokret, seckalice dosta smo sitno, ali ne ono najfinije, kao što vidite. Onda sipamo ostale susam i lan. Kiflice su izvanrednog ukusa, jako su fine, mogu da stoje više dana i jedne su od onih koje su lepše kad su hladne nego dok su vruće. Možemo ih koristiti kao deo predjela za neke prilike kad se posti ili za putovanja, za griskalice, kako god, ali zaista su izvanredne. Evo sad smo dodali jednu čašu piva i jednu čašu ulja, čaša od 2 deci. To su mokri sastojci ovog testa i sada kad ga umesimo, testo će malo da odmori, bar jedno 30 minuta. Vidite, dalje je suvo u pojedinim delovima, ali to ćemo sve da izjednačimo mešanjem, ne treba nikakve više dodavati tečnosti. Vidjet ćete, to je sasvim dovoljno ovo što smo dodali. Brzo će se umesiti i neće se lepiti, dovoljno je masno, nema nikakvih problema oko oblikovanja i njegovo mešanje ne zahteva apsolutno nikakav trud. Praktično smo samo pomešali sastojke jedne sa drugim. Da vas podsjetim u međuvremenu da možete zapratiti moj kanal, da je to potpuno besplatno. Na njemu ćete naći mnogo interesantnih i zanimljivih praktičnih recepata. Evo, u međuvremenu smo pokrili testo i pustili ga da odmara pola sata. Sad ga vadimo, posle pola sata, vadimo ga iz činije i oblikujemo. Rastanjit ćemo ga oklagijom toliko da bude ispod 5 mm, možda jednu 3-3,5, pokazat ću vam kasnije debljinu. Lakše će se formirati kiflice. Evo, ja sam izabrala metod da jednom časom oblikujem krug, jer ću iz tog kruga najlakše izvući kiflice da bi bile iste veličine. Časa je dimenzije 23 cm prečnik, eto tako sam imala, možete i 24, nema veze. Nije to nešto toliko bitno, što veći krug, veće će biti kiflice. Ja sam želela manje jer doći će dovoljno, vidjet ćete već. Sečem znači prvo na četvrtinu, a onda svaku četvrtinu na polovinu. Praktično iz jednog kruga izvlačim 8 kiflica. Motam od šireg dela ka užem i uvek stavljam u pleh tako da je onaj krajnji zavijutak sa donje strane, da se ne bi odmotavalo kad naraste. Vidjet ćete već kad poređamo u pleh. Imaću oko 45-6 kiflica, tako sam ja razmesila. Nekad može bude manje, nekad više, zavisi od toga koliko ste tanko testo razmesili ili koliko vam je veliki prečnik ove činije od koga smo pravili, formirali ove krugove. Evo, idemo dalje dok sve kiflice ne smotamo. Ja sam dobila kiflice koje sam razmestila u 2 pleha. Kiflice se peku na 180 stepeni 25 minuta ili ako pečete s ventilatorom onda 20 minuta.
Evo, pogledajte kako izgledaju. Unutra su šarenkaste od raznih semenki. Vrlo su ukusne. I naravno, vrlo zdrave zahvaljujući ovim semenkama koje usput daju i predivan ukus. Prijetno!